Prvo je strah od neuspeha, odnosno nemate poverenje u sami sebe da ste predodređeni za uspeh. Ako se plašite neuspeha, to znači plašite se gubitka energije, uzaludnog ulaganja energije u neku stvar koja na kraju neće uspeti. Druga stvar, nemate ideju šta da radite da bi bili uspešni. Treća stvar, ako već imate ideju, ako ste već smislili ideju, ne znate kako tu ideju da sprovedete. Znači znači znanje, nemate metodologiju, nemate tehniku, nemate način da sprovedete tu svoju ideju u delo. Znači četvrti razlog zašto ste neuspešni je niste dovoljno fokusirani. To znači da niste istrajni, to je peti element koji vas sprečava da budete uspešni. Pazite, religija, umetnost, ideologija, filozofija su ljudske nadgradnje, to je nešto misaono, kroz šta pokušavamo da otklonimo nelagodnost saznanja da smo prolazni. Da li je sopstveni život vrhunska stvar za koju se čovek bori ili pak nije? Uživanje je otklanjanje nezadovoljstva, dovođenje tela i sistema u optimalno stanje. Da nije bilo te frustracije, saznanjem o smrti, o krajnjem ishodu, o prestanku nečega, ne bi bilo ni civilizacije. U nekoj definiciji inteligencija je snalaženje u novoj situaciji. Jedna od najvažnijih inteligencija je emocionalna inteligencija. To je inteligencija gde vi možete da proniknete u ljude. Znači da shvatite, da imate empatiju, da shvatite kako se neko osjeća, kako razmišlja i da shodno tome se postavite. Šta je sreća u životu? Po meni bi to bilo kad ostvarite svoje životne kapacitete, svoje unutrašnje predispozicije i kapacitete za šta ste genetski predisponirani. Inteligentni ljudi imaju visoke zahteve zato što znaju mnogo. I veliki su izbirači, znate ono narodno, izbirač naiđe na utirač. Zašto ljudi cene da neko dobro fizički izgleda? Zato što je to odraz zdravlja. Ako imate dobar izgled, veće su vam šanse da ćete biti uspešni u društvu. Ako ste inteligentni, imate druge, da kažemo, unutrašnje pozitivne osobine, isto su vam veće šanse da ćete biti uspešni u društvu. Znači, uspeh u društvu je na neki način ogledalo toga koliko ste vi kvalitetni. Ljudi cene i žele da budu samo sa onim ljudima od kojih će imati potencijalno neke koristi i koji su kvalitetniji od njih samih. Budete omiljeni u društvu i da ljudi žele da se druže s vama. To će vam biti pokazatelj da ste uspeli. Vi ga jednostavno seksualno ne uzbuđujete. Navikao je na vas, ima vas već dugo, ne mora da vas osvaja njega. Muškarca zanimaju neosvojene teritorije, neosvojene tvrđave. To ga inspiriše. I njih će da se zasiti posle izvesnog vremena. I šta on onda radi? Da ne bi morao da ispunjava te bračne dužnosti u krevetu s vama, onda on namerno, kad vidi da ste vi usred nekog posla, pazite sad, ovo je vrlo zanimljivo, kad vidi da ste vi usred nekog posla i da sigurno nećete pristati na seks s njim, zato što vam je ovo trenutno mnogo bitnije, i on baš u tom trenutku da neki signal ili krene da hoće seks sa vama, znajući da ćete ga odbiti. I sad je prava umetnost u današnje vreme da vi iz te pregršti informacija izvadite one informacije, one činjenice koje su tačne
i koje su dokazano tačne i koje mogu da vam koriste u vašem životu. U bilo kom smislu, u smislu zdravlja, u smislu napretka u životu i tako dalje. Pažljivo osluškujte svoje telo i ono će vam reći, ono će slati signale šta mu je potrebno da bi funkcionisalo pravilno. Ako vam se nešto jede, onda jedite to. Nemojte u silu jesti nešto što vam se ne jede. Bitno je da se prijatno osjećate. I kad nešto jedete, i kad se bavite sportom, da ne idete u neke ekstreme. Raskid uvek nastaje zbog toga što se neke okolnosti u kojima je bila veza izmene, odnosno partneri se izmene na neki način kao ličnosti i ta ravnoteža, ta klackalica ode u korist jednog ili drugog, dođe do raskida. Da li se osjećate loše zbog toga što taj momak više nije sa vama i ne uživate u njegovom prisustvu i nemate onu korist koju ste imali od njega na bilo koji način? Da li zbog toga patite ili patite zbog toga što je vaša sujeta povređena, što je vaš ego povređen? Šta znači kad vas neko ostavi? To znači kao da vam je rekao, ne, neću više s tobom da budem, ti nisi dovoljno dobra, nisi dovoljno kvalitetna. Smatram da sam kvalitetniji od tebe i smatram da mogu da nađem nešto bolje. Zapamtite, to je veoma bitno. Kod čoveka je ne samo kod čoveka, nego i kod životinja, sve se odlučuje na osnovu toga da li je nešto prijatno ili neprijatno. Mozak tako funkcioniše. Ovo mi prija, ovo mi ne prija. I reakcije su adekvatne. Znači, učinite da joj budu prijatni trenuci sa vama. Pratite mimiku lica, osmeh, sjaj u očima, to su sve mali znaci da li je nešto prija ili ne. I spram toga korigujte svoj razgovor i ponašanje. I kako razgovor odmiče dalje, probajte da idete malo dublje u tematiku i izbegavajte da dođete do nivoa da postanete drugovi. Ako dođete do tog nivoa da vas ona shvati samo kao druga, tu je već malo pipavija situacija, onda je teško da se izvučete iz toga. Ako ste vi ostavili partnera, znači da u tom trenutku niste bili zadovoljni s njim ili s njom. I koji je sad razlog zašto bi želeli da ga povratite? Razlog možda bude ovaj, niste bili zadovoljni s partnerom, pa ste onda probali bez njega i videli ste da vam nešto baš i ne ide. Ili ste probali s nekim drugim partnerima i videli ste da ovi nisu toliko kvalitetni kao onaj prvi, odnosno, ajde da kažemo ovako, nije ni onaj prvi kvalitetan za vaša merila, pa ste ga zato i ostavili, ali su ovi još gori od njega. Pa od nekoliko loših stvari, nekoliko loših osoba, biramo najmanje lošu, ali i ta je loša za vas, jer niste bili zadovoljni tim partnerom. Ali pošto nemate izbora, a želite s nekim da budete, onda vam se to nameće kao najmanje loše rešenje.